Dobar dan, predraže. Ova nedelja je, Boga mi, za nas bila vrlo zanimljiva, bilo je tu sukoba, bilo je plača, bilo je pevanja, a Boga mi je neki izbori, evo, u našoj susjednoj, neki rekli Bratskoj Crnoj Gori, nekad smo bili dva oka u glavi, a danas smo, to je sad sve pitanje percepcije. Kako je tvoj stav, imaš li ovo neki stav po pitanju izbora u Crnu Goru i hoće li nam najduži vladar u modernoj historiji Europe ostati na vlasti ili će ga zameniti nove progresivne snage? Prvo da kažem jedan bit, ajde, u vezi s tim, nisam mislio, a sad si me ti povukao, ti ako ne znam da li pratiš fudbal, pa da znaš da su igrali Srbija i Crna Gora u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u fudbalu i da Srbija pobedila 2-0, pa ide vic, kaže ne jedan tip, žena nekom kaže, je znaš da igraju Srbija i Crna Gora. A ova kaže, a protiv koga? Znači, eto, to ti je ovako, da ima i onih ljudi koji su zaostali, pa da i dalje misle da smo jedna država kao što smo i bili. Ja moram da priznam da se ja, ajde kad smo već kod tih, da krenemo veselo, opet imaš vic, ajde ti odgovori ako znaš, evo ja živim na Vračaru, u centru Vračara, i evo danas je izuzetno zanimljivo da ima mesta za parkiranje koga nikad nema, a zašto je, znaš to je? Hvala, otišli ovi crnogorci sa Vračara. Jeste, otišli su na glasanje, eto, to je malo da krenemo veseli ovu temu. Ja moram opet da priznam da ja stvarno veoma malo pratim političke događaje u Crnoj Gori, ali koliko pratim ovih zadnjih 5-6 godina, da uzmemo neke, kako bi ti rekao, što bi rekao pokojni Staljin, činjenice su tvrdoglave, i onda je naša drugo oko u glavi, naša Crna Gora imala tu situaciju da je premijer, ja ne znam da li još uvek, pravo da ti kažem, znači nekako koje se i tamo računa ko prvi čovjek politički, neko koji sad kad bi izašli izbori ne bi mogao da pređe 2%, nikako. I to je, i što je najzanimljivije, Albanac Abazi, gde je grupa njih promenila prezime u Abazović. I znači, sama činjenica da ti imaš u toj državi premijera kome je popularnost ispod 2%, a koji je usput i Albanac, govori da tamo nešto nisu čista posla. I onda opet imaš tu tamo, koliko sam ja shvatio, jedno 5-6 partija koje su sve jedna protiv druge, a svaka sa svakom može da se spoji. Tako moram da priznam da je tamo meni ta politička situacija nejasna. Ali bar mi je ovdje jasno da ja sad trebam nekom kratko da ispričam kako ja vidim ove predsjedničke izbore tamo. Znači, na jednoj strani imamo, jel tako, u levom uglu, u crvenom uglu imamo znači jednog Mila, znači što ti reče, evo tako lepo, najdužeg vladara u istoriji, koji je, evo tu bi rekao, ajde što mogu kraće, da je jedno bila tako neka izreka, ali to sad važi i za Srbiju, kaže svaka država u Evropi ima mafiju, jedino u Crnoj Gori mafija ima državu. I to jeste tako kad razgovaraš sa tim ljudima u Crnoj Gori, znači za ovo dugo doba vladavine Milo je uspeo da bude jedno vreme, sad ne znam koliko prate na Forbesovoj listi najbogatijih ljudi Evrope, vrlo visoko kotiran, sa u to vreme procenjenih 40 milijardi dolara da ima. On je znači iskoristio koliko je god mogao, izbogatio svoju familiju, pojavljuje se sa najskupljim Rolexima i znači najbogatije, verovatno da je jedan je čas bio neki test da je on bogatiji od celokupne srpske vlade, a je sigurno je da jeste. Znači on je jedan tamo u ćošku koji se bori, jel tako, u ovom meču da nastavi da jaše, valjda mu nije dosta ovo što je do sada zaradio, ili to pokazuje, ili da ga neko tera da to radi, ili da je bolesnik,
kao i mnogi kome nikad nije dosta, pa mu nije dosta ni tih 50 miliona, nego hoće 70 ili 80 milijardi, izvinjavam se. A sada je meni zanimljivo, ja sam za ovoga njegovog protiv kandidata, znači znatno mlađeg od njega, Jakova Muratovića, i on je znači izronio iz neke, oni znači dolazi iz neke, koliko ja shvatam, to me ispravi ako ja ovako nisam u pravu, znači on je izronio iz neke popularne sada stranke, ja mislim da se zove Sve za Evropu ili Samo Evropu, i to je tamo bilo zanimljivo da njihov predsjednik nije mogao da bude kandidovan iz nekih tehničkih razloga, pa su ovog ubacili kao rezervu, i on je sad uspio da dođe u to finale i ima podršku svih ovih koji su protiv njega, tako da je, što bi se reklo, sportski on favorit na ovim izborima, i Milu je, eto koliko čitam, jedina šansa da možda pobedi, a to je da animira Albance i muslimane i svoje glasače da izađu na glasanje. Jer oni, dobar deo njih, nisu ne izašli u prvi krug, jer su valjda nezainteresovani, i sad je Milo, ako pokušan ove malo da povuče, možda ima neku šansu, ali izgleda da će da ode. Ali meni je opet ovdje najzanimljivije, i tu možemo uvek da pravimo paralele sa Srbijom, samo što su oni to u malom, jel tako, a mi u nekom većem, ali je meni krajnje zanimljivo, sad izvinim, ne mogu, možda sam trebao da budem korektniji pa da nađem to da čitam, ali je vrlo zanimljiva biografija ovog Jakova, da je on, ja mislim, on je studirao tako što je, ja mislim, na jednim studijama bio stipendista, ja mislim neke švajcarske ili austrijske univerziteta, pa je onda bio stipendista engleskog univerziteta i na kraju stipendista u Americi, gdje je završio. I onda je, vidiš da je on čovjek jako, jako sposoban onda da nađe te stipendije u najbogatijim državama, i uspio je tako, izgleda stvarno, da završi te sve najveće škole koje su moguće u inostranstvu. I sad se postavlja pitanje iz našeg iskustva, da li je moguće da neko studira u Austriji, Americi i u Engleskoj i da tamo završi sve škole, a da za vreme tog studiranja ne bude vrbovan da postane agent tih službi, tih država u kome studira. Ja sumnjam da to nije tako, ili što bi da kažem sada, jedan moj prijatelj Srbin iz Crne Gore rekao, nikome ne može ubijediti da nije tako. I onda evidentno je da i ovaj protiv kandidat Mila, jedan kako bi ti rekao, sluga koji će kad dođe na vlast, tako dođe, i ako bude nešto trebao da radi, da bude slično i ovom ovdje našem predsjedniku, znači onaj koji ima crveni telefon, koji kad zazvoni mora da se javi i koji mora da uradi ono što mu se kaže. Tako da je to jedan apsolutni poslušnik koji će da bude ovih svjetskih sila, ali to nam je, kako bi rekao, ne treba ga nešto osuđivati, jer kad vidiš ti sada iz ove bivše Jugoslavije, od ove, nazovi, Severne Makedonije, Bosne, nas, Crne Gore, tu vidiš da tu ne da smo kolonija, nego da tu su nezavisnost svih ovih država koje sam naveo je u stvari samo kozmetička. Mi smo nezavisni samo zato što imamo reprezentaciju koja predstavlja Srbiju, koja igra košarku ili vaterpolo. To nam je ovako najviše što smo uspjeli u nezavisnosti, a inače mi niti odlučujemo kao i ni Crna Gora. Ja ne vjerujem da će taj koji bude predsjednik apsolutno da se pita koliko Crna Gora će da ima vojnika ili koje je naoružanje, ili apsolutno neće da se pita koje banke tamo rade i koje će da se zatvaraju ili bilo šta. On jedino može da pozapošljava, što je tradicija, jel tako, malo svoje rodbine i prijatelja na dobro plaćena mesta u inostranstvu, ali ima da čuti i da sluša i da radi ono što mu se kaže. Ja tu nikakvih dilema nemam. Eto, kako ja gledam na te crnogorske izbore, znači između
ovoga, ja ne verujem da ovaj Milo može ponovo da pobedi i dalje Daljaše, predugo je bio tamo, ali znaš, ne verujem opet s druge strane da taj narod u Crnoj Gori može od ovih promjena da očekuje promjene i u ekonomiji, u društvu i ne znam šta, sve će njima da ostane isto. Ovaj, eto, to je moje mišljenje. Sram te bilo kad ti spomenuo ko se sve školovao na zapadu, pa nemoj da ti si zaboravio da si naš predsjednik školovao u Londonu, prema tome... Pa dobro, oni se školovao u Gvožđaje, kako priča, ne znam. Naš predsjednik, strani plaćenik i domaći izdenik, sram te bilo, barabo. Nisam na to pomislio, ni jednom momentu niti sam rekao. Dobro, imamo i ovog njegovog duhovnog oca, tako ga bar zovu, mada nije. Ove, doktora Vjekoslava Šešelja koji se također školovao u Irskoj, razumeš, tako da vidi tih, do tih stranih plaćenika i domaćih izdenika nam ovdje ne manjka u vladi, a i šire ovaj parlamentu, tako da što se toga tiče ništa novo, to si sam rekao. Sad vidi, moj tebi to onako prilično sportski, onoga trenutka kada je ta država, njih inače zovu Crveni Hrvati, Crnogorci zovu Crveni Hrvati, oni, znači, kad je ta država priznala Kosovo, mene ta entitet uopšte ne zanima, da budem iskren. Da nema Ostroga, manastira Pive i još nekih svetinja koje volim da odem, nikad ne bi kročio u tu Vuku jebinu. Eto, to je moj neki stav, kako se zove, i nemam visoko mišljenje o njima, znači, Ustašija bila, Ustašija ostala, pokazali su Kosovo i Štasu, znači, samim tim priznavanjem Kosova, taj džet koga ovdje prozivaju sad oči, koji sam sebe proglasio za svetitelja, nije digao onaj narod kad je bilo proglašenje, znači, te lažne i otete nam ove države Kosova, nego kad su gudili po džepu, onda se sjeti da digne narod i da pravi nekakve litije. A pritom sve vrijeme organizujući Crnogorsku pravoslavnu crkvu, eto, pa kako da kažem, Božjom voljom nije dočekao da bude prvi patrijarh crnogorski. U svakom slučaju, ovaj, ne interesuje me taj entitet, Milo je opasan igrač, Mila, kako se zove, ne treba prenebregavati, jednostavno on je politički pragmatičar i jedan čovjek koji je u novim prostorima sigurno najinteligentniji političar koji ume da vlada, koji je čak i ono kad su bile za čelim prošlim kao pa ne znam narod, pa ovo, pa ono, smenili smo ga, na kraju se ipak pokazalo da Milo jaši i dalje, kako ti to poetski kaže. Tako da ja sada ne bi ja bio baš 100% uveren da će Milo to tako lako da prepustim da izgubi, duboki su koren, ipak on vlada skoro, ne skoro nego koji Tito, čak i nešto duže nego Tito, čini mi se od onih 80 i neke tamo godine, tako da, šta da kažem, svaka čast, eto, sad, ono što ti rekao, mafijaška država, pa vidi, i ova država isto tako mafijaška, znači nemoj da se ložimo da su oni nešto tu kao gori od nas, mislim, ali, sam si se lepo rekao, mi smo toliko okupirani, toliko smo prodani, izdani, toliko inkorporirano, znači tih ranih službi ovdje i koji kakvih poslušnika, da prosto šta god da biramo, isto nam se hvata, znaš, eto, to je... No, nešto drugo mene zanima, a to je priča, volio bi da malo pojasnimo, da vidim tvoje stava posle, jer stalo se nešto, ovih dana je bila ona čuvena tuča u jednom od ovih kupatorskih lanaca prodavnica, hipermarketa, gdje su oni davali, znači one ćevape u pola cene, i onda je krenula priča da li je to, najčešće ide, znači narod se bije, ne znam, zato što je jeftinije, zato što je na popustu, narod bi se tuku za sve i svašta. Sad, daj reci mi tvoje mišljenje, kakav je tvoj stav u tome, da li su ti ljudi zaista išli tamo iz potrebe da kupe nešto jeftinije meso, jer evo ja sam danas bio na pijaci i zaista tamo gdje se pojavi nešto jeftinije, recimo meso ili bilo šta jeftinije, naravno da su redovi, zato što ja lično mislim da smo mi toliko siromašni zapravo, a ne da smo besni, pa sad ono kao, slušao sam onu priču kao vidi ga, kao ide, kupuje 3 kile ćevapa, pa mislim gospodo ćevape, to je mleveno meso, mislim to može toga da puniš i paprike i sarme, da praviš ćufte, da praviš pite, da radiš šta hoćeš, znači ono čomleke i tako dalje, da ne nabrem. Znači, to meso može se iskoristiti kao bilo koje drugo mleveno meso i objektivno 320 dinara za kilo mlevenog mesa nije mnogo, s obzirom da je prosek u prodaji sam preko 700 dinara. Tako da ja mislim da je jednostavno ta slika iz Borče zapravo prava slika naše nemaštine i prava slika, kako da kažem, propadanja i zlatnog doba u kome živimo, znači upravo to da se narod zabije
Ne zato što hoće da prši ćevap i da jede, da ne znam, ono ide na prvomajski uranak, nego zato što ja verujem i znam da jedan dobar deo Srba nema te plate i ono što oni pričaju da je prosečna plata 70 nešto hiljada, ja ne znam po ljudi koji imaju uopšte tu platu. Znam gomilu penzionera koji imaju penzije po 20-ak hiljada i onda logično je da tom čoveku 3 kila toga, to znači da uštedi preko 1000 nešto dinara. I ne vidim ništa loše u tome što su to ljudi kupovali i apsolutno podržavam bilo kakvu borbu za opstanak, pa makar i na tom nivou, kao što ste nekad tukli za hleb ili ne znam za neke druge stvari, jednostavno mislim da je to namerno urađeno i da je to deo poniženja ovog naroda i da je jednostavno neko i dopustio, jer šta je po meni pitanje, zašto se dopuštaju takve skaradne slike, znači zašto vlast ne reaguje, jednostavno ne udari neki penal tom trgovinskom lancu i kaže, alo bre Šabani, ne može tako se radi, nemoj da ponižavate to je narod, ako imate, postoji način uvek, jel tako, da se ta akcija podeli, ne znam, na nekoliko dana i tako dalje, i tako dalje, ima način da to napraviš, tako kulturnije da se izvede, ali ne, ja ipak mislim da oni to namerno hoće da ta slika ide u sve, da su mi neki bednici koji se ovde bio za meso ili ne znam bilo šta, ali objektivno je da je narod užasno siromašan i da je to prava slika po meni ovog zlatnog doba ovoj Srbiji u kojoj mi živimo. Pa ajde malo da se složim, a malo i da se ne složim. Ovo što ti kažeš tu da se složim s tobom, to sad pričam nije nešto da sam pametan, nego sam čitao o tom događaju pomalo, pa je bilo pametnijih ljudi koji kažu, na primjer, oni su mogli sve to da preče, prvo taj Lidl je, znači što bi se reklo, svetska firma, imaju toliko prodavnica po cijeloj Evropi, tako snažan menadžment i tako dalje, tako da kod njih ništa ne može slučajno da se dešava. I oni u svakoj zemlji u kojoj postoje, pa i u Nemačkoj, i Bugarskoj, i u Srbiji, oni znaju kakva je zemlja, znaju kakve su im mušterije, znaju kakva je situacija i prilagođavaju se tom tržištu. I oni su, baš sam to negde pročitao, da nisam se ja pametan setio, oni su mogli sva ova gužva, sve da spreče samo sa jednom odlukom, da je, na primjer, maksimalno da se kupi 2 kilograma mlevenog mesa po mušteriji. I da si ti imao 2 kilograma mlevenog mesa mušteri, niko se tu ne bi tuko, znači svako bi uzao po 2 kila ili bi bar tuča bila manja. A s druge strane, meni je iz celog tog događaja najupečetljivije detalj koji je se negdje pojavio, da su, ili je neko izmislio, ali ja to pročitah, da su u Lidlu, u njihovom glavnom menadžmentu, sada oni imaju temu proučavanje slučaja tuče za ćevape u beogradskom naselju Borča. I njima je to sada za proučavanje da vide zašto se desilo i tako dalje. Međutim, ja se čak slažem s tobom da je to iscenirano i namerno napravljeno da bi slika o nama prošla tamo u Evropi. A zašto? Pa najverovatnije da pojača raspoloženje Evropljana da mi nikad ne uđemo u tu Evropsku uniju jer im to ne odgovara. I sada smo mi eto tako prikazani, da smo takvi ili nismo, to je sad po meni drugo pitanje, ali smo prikazani ko zadnji i zadnja beda i zadnji divljaci. Međutim, ovo sad da li je to jedno drugo tačno, što je nažalost izgleda da tu ima dosta istine. Evo, to kolika smo beda, to se vidi ne samo, prvo ni ovo prva tuča, bila je jednom tuča za zaleđene piliće u istom Lidlu, istoj prodavnici, imamo, ali ja bih rekao nešto što sam čuo zanimljivo od spisateljice Biljane Srbljanović. Ona je jednom govorila o tome pre ovih događaja kako su ti naročito penzioneri ili ovi malo bedniji, kako su agresivni kad nešto treba, kad stoje u redu, na primjer on se gura tamo da bude prvi u redu, iako ima vremena koliko hoćeš. Pa onda ti, ja sam pamtiv, ali da sad u moje vreme ti imaš tu scenu onako pet penzionera onako polu mrtvih, čeka da dođe autobus koji je polu puni, kada autobus dođe oni polu mrtvi, poskaču onako laktom, gurno jedna drugog i trče da sednu na neko slobodno mesto, da vidiš tako neku scenu, tako žalostna i sramotna kova što je legla na frižider
da neko ne bi uzeo ćevape. I onda je i tu tako neke elemente da ti ljudi, naročito ajde da naglase moje kolege penzionere, da mogu da se izgube ponekad kada treba nešto da dobiju, je vrlo zanimljivo. Ali meni je ostalo zanimljivo, ajde tu Biljanu Srbljanović, ne bi da ne pričamo o njoj, ali ume ona nešto i pametno da kaže. Ona je imala zanimljivo objašnjenje tu koje sam ja zapamtio, da su ti penzioneri i ti što leže po frižiderima, da su to u stvari jadni ljudi na koje niko ne obraća pažnju u ovom društvu. I oni nemaju, njih niko neće da pomogne, ni kad treba da idu kod lekara da ih neko uputi, niti kad treba nešto da urade, nema im pomoći. Oni su odbačeni iz ovog društva i zato oni kao odbačeni se bore za sebe. Oni to shvataju, ako on ne bude lego na frižider za ćevape, niko te ćevape neće da mu da. Ili ako on ne jurne ka slobodnoj stolici i ne gurne nekog ispred sebe, neće je dobiti, jer niko o njemu ne vodi računa. I meni je ta, kako bi rekao, formulacija koju je dala Biljana, onako, mislim da tu ima istine. I meni opet ovdje deluje to, sećam se, eto, iz onog čuvenog, jedno vreme najgledanijeg filma na svetu, Titanika, koji meni nije ostavio, pravo ti kažem, nikakav utisak, kao sam ga pogledao kao svi ostali. Jedino što bi iz tog filma ostalo zapamćeno, to je moment kad oni tamo na brodu shvataju ko uđe u čamac da će da preživi, a ko ne uđe u čamac da će da umre u ledenim dubinama Atlantskog okeana. I onda imaš tu grčevitu borbu i frku ko će da uđe u čamac i da preživi. I onda to isto imaš samo na tom nivou kod ovog penzionera, ko će da dovati stoliću praznu ili ko će da dovati smrznuto pile prvi. Tako da, što ti kažeš, možda nam je ovo pokazatelj bede u kojoj jesmo, ali možda je i pokazatelj karaktera nekog koji ima i tog stanja inače u društvu. Ali opet, znaš šta, sad je pitanje i celo u tome da ti u toj Borči, koliko sam ja negde pročitao, to je sada prigradsko naselje koje ima koliko, 40.000 ljudi, čini mi se čak. I ti sada te imaš da su se tukli za ćevape, ajde saberi, oduzmi, da kažeš možda je bilo jedno 200 ljudi u vrh glave koji su došli da se pomlate za to mleveno meso. Pa ipak onda možemo da i pomislimo da bez obzira na bedu da većina ljudi, opet da kažemo, ajde nešto u toj bedi ipak ostaje dostojanstveni i u nekim tradicijama našim srpskim da se ne blamiramo tako. Međutim, imaš i onog dela koga uvek ima koji to nema. Ali mislim da su oni ipak umanji, ali opet kažem ti, slažem se s tobom da je ovaj događaj zanimljiv i obrađen je na više mesta, ali da je vrh ledenog brega. Da je vrh ledenog brega, a dole ona ogromna santa, to je jedna kriza, opasna kriza koja se povećava i na kojoj ćemo da se slomimo ko Titanik jednog dana. Ti si sada pao i pričaš mi tu priču koju slušamo ovo iz danima. Ja sam zato htio da obradim tu temu, jer bukvalno ovo što sad mi pričamo i što ja pričam, niko to jednostavno nisam našao. Pa nije bre ljudi, shvati jednu stvar. Evo ti komšinica kod mene u zgradi, imaš to sigurno i u tvojoj zgradi. Žena bre ima 28.000 penziju. Razumeš, ja znam čovjeka, radi u ceo život, ima 25.000 penziju. Moja koleginica otišla pre neki dan, kako se zove, u penziju, dobila rešenje, pokazala 36.000 penzije. Čekaj bro, čemu mi pričam? Vidi, to je realnost. Ja o tome govorim. Znači, nije stvar u tome što je, pazi, moraš da shvatiš jednu stvar, ti slabije ideš to, znam, ne kuvaš i tako dalje. Ja sam često, pošto nabavljam i spremam. Znači, vidi bre, 700 dinara ti je kilo nekog mešanog levenog mesa. A ti ovo dobiješ za 320. Sad ti stavi se ulogu nekog koji ima 25.000 ili 28 ili 30.000, znači 1.000 dinara dnevno, pazi, pritom to je ta laž, to nije 1.000 dinara dnevno, ti moraš da barem pola od toga, 15.000 dinara za koje kakve režije, struje, ne znam ovo, ono,
Znači, tebi ostane dnevno u vrh glave 500 dinara. Pazi, šta ti možeš da vas dvoje, troje, razumeš da napraviš se 500 dinara? Možemo da snijemo klipove na internetu, da se zeznemo klopa za 100 dinara, da snijemo. To nije, razumeš, to nije rješenje. Nemoš ti do veka jesti, ne znam, ono kako se zove srpska ili kako se zovu te kobasice u kojima nema grama mesa, u koje ide, ne znam, ono, krompir, soje i tako dalje. Razumeš, ali prosto to nije hrana. To se ne kjerujemo, pazi, to je zabranjeno baciti životinjama. Vrlo zanimljivo, a dozvoljeno je za ljudsku upotrebu. Znači, da me razumeš? Oni u prilici, znači, da na 3 kile, koliko je bilo, bilo je maksimalno 3 kile, znači, oni u prilici da uštedi 1000 neki dinar. Vidi, surova je realnost, ja ti opet govorim, jer ja to ono što je stalno pričam ovim analitičarima i Pamitnjakovićima, idite u narod. Surova je realnost. Pazi da ljudi suše sot i piju taj sot, kako se zove, ponosi s jednom kašlicom i dve kašlice, sot da mi skupo ponovo kafu. A to se dešava, ljudi, to se dešava oko nas. To je Srbija, danas. To je surova realnost. Surova realnost je ono što ti kažem, pazi, te 3 kile dobra domaćica, znači za njih dvoje, troje, ali pogotovo ako su stari ljudi, razumeš, te 3 kile tog mesa, njemu neće da traje, bre, to, ma kakve dve nedelje, ima da ga razvuče na mesec dana. Znači, šta znači ušteda kad ti uštediš na svojih 15.000 mesečno, koliko imaš budžeta, ti dobiješ 1.000 arku, pa kako se ne bi tuko, pa svako bi se tuko. Ova stoka preko se tuče, razumeš, da ne znam, ono, tukli su za toalet papir, pa su onda prebacili da su te tuče bile kod nas, to slušam sad ovih dana, to nije tačno, mi se nikad ovdje nismo tukli za toalet papir. Ovdje smo se tukli za brašno, znači, to je istina. A dobro, stačajte, sad ja tebi da postavim jedno neprijatno pitanje. Ako je tačno ovo što ti pričaš, znači da je ekonomska situacija katastrofalna kod dobrog broja našeg stanovništva, i sad pazi, naše ove statistike govore da je ta čak beda nije jednako raspoložena u svim delovima Srbije, i kako svi statistički podaci pokazuju taj jug, što bi se reklo, što južnije, taj to tužnije, uzmemo to tamo Leskovac, Vranje i taj jug, oni su u najgorim govnima, da imaju najniže plate, da im se ljudi naseljavaju, da žive u zemlji nenaseljeno i tako dalje. E sad ti imaš ovaj slučaj. U takvu sredinu, pazi, u takvu sredinu dolazi predsjednik ove države Vučić i drži miting u Vranju. U Vranju oni natrpaju jedno, koliko god mogu, 4000 ljudi u neku halu, i u tih 4000 ljudi bar 3000 ljudi ima manje nego 40.000 mesečno, i bar 3000 ljudi koji su tamo u toj hali su oni koji imaju ozbiljnih egzistencijalnih problema da žive ovome šta ti pričaš. I ti ljudi onda svi dobijaju, to si mogao da vidiš ovako u vestima, ceduljicu na kojem je tekst pesme koje treba da se peva. I piše, znači, na početku pevamo ovu pesmu, pa ovu, pa ovu. Jedna je pesma predsjedniče, nek je tvojoj majci hvala. Da, kako to taj čovjek koji, što ti kažeš, ima 500 dinara na dan i razmišlja kako će da izdrži do prvog i kako će da prehrani i svoju porodicu, on stane u onoj hali, uzme onu cedeljicu i peva predsjedniče, nek je tvojoj majci hvala. E, objasni ti to meni kao pametniji ovako. Nisam ja pametniji, ali ja ti opet govorim, ti kako ne znaš šta se tebi tu nije jasno. Tebi je zemlja upropaštena i upropaštala se već decenijama. I ti dođeš kako se zove i upropastiš još više. Ovo ti je onaj prosti princip kako da staviš 100 ovaca u vagon u koje možda stane maksimalno 50. A prvo staviš 150 ovaca, onda kada počeš se guši, izvadiš onih 50 i onda su ovih preostali 100 srećni, zato što mogu da dišu, su smanjili broj. I zapravo ih ima duplo više nego što bi mogu da stane, a su oni srećni, razumeš, što mogu da dišu. E, to je to. Znači, ti si sad, ti kad pričaš o tom jugu, ja opet se vraćamo, vidi, evo ćeš da ti, mi smo već imali emisiju o tome. Ti si nekad imao mogućnost da ideš, recimo, iz, evo, ja sam u Sremu već koliko, 15 i više godina, za nekim prekidima, i ti si u većine mesta, znači Sremu, Banatu, znači ovo što je u krugu stotine kilometara do Beograda, ti si mogao da putuješ recimo u Beograd, da radiš u Beogradu i vraćaš se kući
imao si prevoz, imao si autobuse, nebitno, šinobuse, šta god. Razumiješ? Šta se onda uradi? Proglasi se neefikasnost i nerentabilnost tog prevoza i ti njima ukineš te prevoze. Ti više ljudi ne mogu da putuju, da žive tamo, a da rade recimo u gradu. I onda mora da se odluči ili će da ostane tu da živi u gradu. Samim tim, od te svoje plate koja nije velika, ali koja je u odnosu recimo na taj seoski prosek. Razumeš da ti je plata od 50.000 super plata, jer ovaj tu prodavnici ili nekoj tako firmi plaća 25.000. Razumeš, i obavezno ti ukine barem jednu platu godišnje. Ti se onda odlučiš da ostaneš ovde na 50 ili 60.000, nebitno. Naravno, kada platiš stan ovde, to više nije 50.000, to ti je već upola manje. Ali ti mama, tata, nebitno, koga imaš na selu, šalju neku hranu i ti možeš da preživiš. Znači, ti si stvorio ono što je Marx tražio, se stvori onaj deo lumper proletera, koji će da budu poslušni, razumeš, i koji će da budu, to je ono što smo radili. Zašto smo imali industrializaciju posle drugog svjetskog rata? Da bi stvorio gomilu radnika, otvorio ljude sa sela, te seljake, razumeš, na zemlji si ti još uvijek nezavisan. E to sad ovi rade, samo jedan perfidan način. I ti kada sve to uradiš, znači to se radi, jel tako, decenijama, kada dođeš do toga da ti sad iz jednog, malte ne, nekad si mogo iz stotinjeg sela, iz okoline Beograda, putuješ u Beograd, radi sad možda iz 10-20, i normalno da će taj čovjek da sedi kako se zove sada, kada si ga odsek od svega i kada on zavisi od te šugave plate, a kada zna, ako ne ode tamo i ne bude pevao to, ili njegova majka ili baba ne izađe i ne viče, volim ga više nego svoje dete, razumeš, znaš da ćeš ostati bez posla. I ti si usiljen i ti možeš da radiš što ti se kaže. Pa to je taj neokolonijalizam, to je u praksi ovde u Srbiji. Hoćeš drugi primjer. Jesu sad otpustili u Jatubeš, otpustili su koliko, 40 radnika domicilnog stanovništva, znači ovde Srba, srpski državljane, da budemo precizniji, i zaposlili su koliko, 60 ovih, odakle, ono, Mala Azija, kako se zove, Južna Amerika, odakle su došli već, ono, ne znam, neki Bangladeši, Pakistanište, razumeš? To ti je to. Zašto Zapad odgovara na Ukrajini? Pa zato što im dolaze Ukrajinci koji jeste radna snaga. Zato što Ukrajinac je uvijek kad dođe u Nemačku, on je Nemac, neće ti raditi ispod 20 evra na sat, Ukrajinci radi za 5 ko bela vala, jer je to mnogo više nego što ima u svojoj zemlji. Mislim, to ti je to, ne radi se o tome da taj čovjek to tamo radi zato što voli, zato što stvarno veruje i ne znam, živi, diše i tako dalje, nego prosto je ucenjeno, nema drugi izbor. Jer ti razumeš da u malim sredinama, znači ako sve se zna, zna se ko nije, lako će doći neko te maltretira, lako će doći, razumeš, sutra kad ti treba nešto, razumeš, naprave se ludi, nema, šikanirat će te na ovaj način. Ja ne kažem da je 100% tako, ali u većini slučajeva je to. Zato mi imamo to kada tebi čovjek dođe i kaže, e vidi, zaposlio sam se sada, ne imenujem te neke firme ovde u okolini Beograda, i kao koliko ti platam, pa kao 40.000, rekao, ideš tamo, radiš ono ceo dan, putuješ ono, ma kaže, nema veze, opet mi je dobro, daj šta daš. E to daj šta daš, i to ću ti može gore, to nas konstantno ubija. Jer ja stalno slušam, evo i danas stalno slušam onome kao, pa dobro, kao mora da se živi, kao ajde, kao nema veze, grozno, jeste, sve skupo, radimo za male pare, razumeš, otimaju na svakom koraku, pa mora da se živi, ajde, kao, znaš, šta ćeš, može i gore. Pa dobro, znam da uvijek može gore. Ali valjda može jednom i bolje. Valjda bi bio red, evo, ja sa svojih 50 godina dočekam više majkom, ja to može gore, slušam od, ne znam, tamo, 80. godine, jer mi... 70 nekad sam bio klinac, pa svaki dan može gore, pa ajde jednom gledamo kada će bude bolje. Ajde razmišljamo o tome da bude bolje, ajde razmišljamo kako se zove, da nešto treba da bude naše, da nemamo da se prodamo strancima, da malo razmišljamo svojom glavom, bre, nije to tako, ne boli to, na početku malo glava hoće da zaboli previše razmišljanja, ali posle se čovjek navikne, pa vidi da to nije tako strašno. Eto. Neću ti rešnjenje, mislim, nema tu mnogo... Izvini da sad završimo sa ovom temom o našoj ekonomiji, a započetu sa ćevapima u Borči i sa ovim što si ti ispričao, ajde primjeri iz sela, na primjer, gdje živiš ti u Sremu, kako jedan prosječan čovjek živi i kako se... Ne ide ti, pa eto ti tamo, oduševe se sve ti jeftino, kako se zove, 50 dinara rakije i tako dalje, mislim, nema, sam si ideš... Ne, ali gledaj sad ovo, molim te da ja sad ispričam neku drugu priču, ti si ispričao jednu od ovih, na primjer, tvojih seljaka koji žive, gdje sam ja bio u selu Višnjićevo, gdje ne postoji autobus ni za jedno mesto van tog Višnjićeva, nema autobusa,
i ti sada ako da ideš u Mitrovicu ili u Šid, znači moraš ili svojim kolima ili da te neko odveze ili peške 15 km. Ali gledaj sad ovako, evo ti primer broj 2. Sada ja iz neke privatnosti da se malo, da ti kažem slučaj nekog drugog čoveka, na primjer, ovdje kod mene, ja znam neku ženu koja ima sada, ide na primjer 35-6 godina i znam je od, kako bi ti rekao, iz nekih ranijih perioda. Uzmemo njenu karijeru, ona je kao mlada i zgodna se zaposlila da bude preko neke blage veze, da bude u Srbija putu čuvenom neka sekretarica. I onda je uspjela da postane posle izvesnog vremena je zapazio njene kvalitete direktor i oženio je. I ona sad ovdje živi od mene tri ulice odavde u Molerovoj ulici i živi sa svojim suprugom i ne radi ništa. Ona vozi BMW šesticu, onaj džip. Vreme pre podne uglavnom provodi po ovim vračarskim kafićima gdje je kafa 300 dinara, a često dolazi u prodavnicu preko puta mene, u Kursinoj ulici imaš prodavnicu u kojoj možda se kupi samo francuski proizvodi, znači francuski šampanjci, francuski konjaci, francuska pašteta od patke i tako ti specijaliteti. Evo je Kursulina broj, ja mislim da je negde 29, ako je neko zainteresovan da reklamiram tu prodavnicu. Pare za reklamu, bre, pa daj reklamiram ovdje, te prodavnice niko ništa ne daje, bre. Daj bar nekom daje. Pa dobro, setit će se, ja rekao. I sada, ja sam s njom imao prilike da budem jednom u kafiću, sticajem okolnosti, ti ne pričam kojim, i lepo, ona fina, žena, raspričam se, ona mnogo voli Zlatibor, da ode 7 dana u najskuplji onaj hotel i pravo da ti kažem, iznapio se i provede se tamo 7 dana. Onda voli da putuje i uglavnom jednom mesečno ode tamo za jedan vikend na Maltu ili u Barcelonu koju voli ili u Austriju i tako dalje. To ti je, pazi, primjer isto naše građanke, naše Srbkinje, naše Beograđanke, a koliko ja vidim ovdje bar po Vračaru, nije usamljeni slučaj. Ovdje je vrlo čest slučaj, ajde ne znam u drugim krajevima, vrlo čest da vidiš one, ove najskuplje automobile, pazi ove džipove, to uglavnom ili voze klinci, što bi ja rekao, znači ovi što imaju negdje od 25 do 30 godina, ili voze ove mlađe domaćice koje, ja mislim najvjerovatnije, ja razmišljam da se oni bave i proizvodnjom meda, znaš. Jer vidim da su im naduvene usne, vjerovatno dođu one pčele pa ih izujedaju. Znači, znači možeš da vidiš te mlade biznismene ili mlade ljude koje voze te džipčine. A onda u Borči ima ženu koja je legla na frižider da neko ne bi uzeo ćevape koje su 300 dinara. To je meni ovako veći fenomen i to treba dodati. Znači, ti pričaš o ovoj bedi i ovim jadnim ljudima zato što nažalost i ja isto tako s tim ljudima se družimo. Ja znam ovdje što ti kažeš, imam komšinicu koja čeka pred bankom svakog devetog kad je penzija u onom sekundu kada te pare ležu da ih uzme odmah tog sekunda da bi mogla da vrati dug koji je se pozajmila i da nastavi s onim delom bedne penzije da razmišlja kako će da doživi do sljedećeg devetog. No je devetog D-Day kao iskrcavanje u Normandiju svakog mjeseca. Pazi, svakog mjeseca ona je u osmog u teškoj frci, jer ništa nema šta da se jede i devetog stiže penzija 28.000. I ona 10.000 vrati na dugove, a 8.000 plati neki stan u kojoj se zapatila ovdje od pokojnog muža na Vračaru za onaj upot stan. Znači imamo ovdje takve slučajeve ko što je ranije bilo u Južnoj Americi, ako gledaš ona Argentina tamo ili Bolivija, imaš onaj narod koji nema šta da jede i umire od glade i one veloposlednike koji su za američke prilike bogati, a ne za latinsko-američki. I to mi imamo ovdje, to imamo ovdje. Ali ajde, nemoj više o toj bedi. Meni je zanimljiva tema
da je tvoj kolega ovaj Dragan Vučić. To je tvoj kolega i tvoj dobar prijatelj, ti si saradnik pisanih medija, ja sam samo ovih audiovizualnih, tako da ja sa Vučkom nemam apsolutno, sa DJ-om nemam apsolutno nikakvih dodirnih tačaka. Meni je žao što tvoj prijatelj ide u zatvor, mislim žao, jebi ga, ali ajde reci, znam šta te žulja. Pa, zašto ja sam razmišljao o toj temi, prvo da odmah kažem da ja ako bi birao, na primjer, sad da mi neko kaže, ne znam koji izraz da koristim, ali na primjer u Crnoj Gori ja sam se družio sa Srbima iz Crne Gore dosta, kad sam bio u dijaspori, oni imaju taj izraz fukara. To je kod njih dosta popularno. Znači kad dođe nekom da kaže da je najgori koji može da bude, kaže fukara. Ali postoji kod istih Srba iz Crne Gore, kod onih malo bezobraznijih kažu govno govneto. To je kad stvarno kažu da je neko najgori. Znači, ajde, pošto mi nije toliko bogat srpski jezik da koristim ova dva izreza fukara i govno nad govneto. I ti sad kad bi mene lično pitao da izaberem u ovoj zemlji Srbiji pet najvećih, da napravim rang listu pet najvećih fukara ili govna nad govnom. Nemoj taj prvi termin, ajde nemoj zbog ovoga YouTube-a, nego to taj prvi termin. Eto fukara, kad bi birao ja sad da mi neko kaže, evo napiši sad listu pet najvećih fukara u Republici Srbije, ne mogu, nisam mnogo razmišljao sad da ih rangiram i tako dalje, ali definitivno je tih pet bio i DJ. Definitivno. Znači ja smatram njega za jednu moralnu nakazu, za jednu sramotu, ne samo sramotu novinarske profesije, nego tamo, tako taj čovjek je sramota i za nas Srbe da mi možemo u svom naciji da izradimo tako nešto. Ali to je znači moje mišljenje o njemu, a moje mišljenje o ovom događaju da je to čista igranka, pazi, čista igranka za budale. To je predstava, pozorište koje je osmislio Vučić i njegova ekipa. I po meni, znači, ovdje imaš sad ozbiljan problem da se veliki broj novinara, počevši od onog jadnika što mu je zapaljena kuća, pa ovih ostali kojima se prete, neko je premlaća, nekom zapaljen automobil, znači evidentno je da ovdje u ovoj Srbiji postoji ozbiljan pritisak na one novinare koji nisu na liniji. I tu je reagovalo, čak valjda su ovi novinari malo sposobniji ljudi, pa su našli neke tamo mecene u Evropi da se njima žale, pa je to došlo i tamo do Evrope, što najviše brine naše gazdu, jer oni su ti koji pozamljuju pare. Znači, ne daj Bože, ovdje je najgora stvar koja možda se desi vladaru naša, najgora, najcrnji scenario, da sad ovi iz Evropi kažu ne damo više pozajmi. To nam je atomska bomba te veličine tragedija. I pošto može to teoretski da se desi ako on se porogasi za nekog tiranina koji eto ubija novinare i maltretira i tako dalje, a to mu guraju, on je sada odlučio na tom tasu da na drugu stranu stavi svog prijatelja DJ-a koji će da izigrava novinara žrtvu, da se pokaže da ovdje novine ne stradaju samo zato što su Vučića, nego da stradaju svi. I on je tu sad treba da bude klovn ili neki protiv teža da se pokaže, eto ne stradaju samo ovi koji su protiv Vučića, nego neki drugi. I to je čist cirkus, pazi. To je čist cirkus. Meni je isto zanimljivo, ja sam tebi rekao, ja tu zastranjujem zato što gledam naslovne strane svih novina, pa na osnovu toga procenim šta se dešava. To je meni neki kriterijum. I sad je zanimljivo kad ti čitaš u zadnjih pet informera je na svim naslovnim stranama DJ, znači njihov vlasnik. I to je njegova glava preko cele strane. I tu su naslovi onako koje samo možda zamisliš, pravednik u zatvoru, neću, pravda iznad svega, ne znam, brutalno hapšenje poštenog novinara. Tako neki naslovi koje samo ljudska mašta može da zamisli. I, ali je zanimljivo da čak u njegovim bratskim novinama, Alo, Blitz, Kurir i i slične, Telegraf, da ga nema toga, pazi, nema toga. I on je ovdje
veoma usamljen, sam sebe jedini žali u tim novinama, da ne pominjem ova politika ili čak danas ili ovi oni se kao uglavnom sa tim sprdaju. Tako da je on, u stvari ta tugovanka njegova je samo napravljena u novinama gdje on ide i tu je on napravio neku prašinu, ali ovo je po meni još jedna tužna epizoda u medijskom sprdačini koji imamo kod nas. Pazi on u zatvor zato što je hrabri novinar i tako dalje. Tako da vrlo je zanimljivo nekim novinama, na primjer, da je izašao naslov da je on borac da se u novinarstvu da se dozvoli laganje. Znači, borac za laganje. Znači, on je čak zvanično rekao da bi on predložio da mi iz zakona ukinemo to da neko može da bude kažnjavan zbog uvrede. Da to bude ukinuto. Ja sam već jednom opričao na tom radiju da sam ja u Australiji tužen tamo na radio programu po zakonu Defamation Law, znači zakon o vređanju. I to ti je svuda na zapadu vrlo ozbiljno. Ti možeš da pričaš svakojake stvari, možda kaže svoje mišljenje koje je suprotno od svih ostalih mišljenja, ali ono što je najgore da nekog vređaš. I onaj ako to dokaže da je to što si ti rekao njegovo vređanje i da se ga uvredio, onda su cifre stravične. I to ti je svuda u svetu. I po meni je to i normalno, samo da se ne zloupotrebi. Ti moraš da zaštitiš, ja ajde da zahvalim, na tom zapadu, bar deklarativno, imaš dve stvari koje su jako, jako zaštićene, ja to hvalim, a to je privatnost ljudska, i druga stvar ti je da te neko ne vređa. Ti si imao ovdje slučaj koji je tamo, kažem ti, mogao da uđe u knjige kao neverovatan, a to je da je Vučića napala neka žena u svoje vreme, ja mislim iz Leskovca je ona njega napala i neki tekst protiv njega. I onda on kaže na televiziji, a ona kaže, ona je bolovala, kaže, od depresije. Znači, on je našao njen zdravstveni karton. Iz tog zdravstvenog kartona oni su iščupali da je žena imala depresiju i on sad na televiziji kaže, jeste, ona priča protiv mene, a bolovala je u depresiji. Pazi, po nekim normama tamo zapadnog, to ti je bre zločin, kao da si čoveka ubio. Ti znači ulaziš u ljudsku privatnost, ulaziš u njegov, kako bi rekao, dosije lekarski, ti možeš to da uđeš i to da izvučeš i da pokažeš narod. To, veruj ti meni, u onoj državi kojoj sam ja živao, to je nezamislivo. Nezamislivo jer se ta privatnost čuva kao neka ljudska vrednost. Naročito to, znaš, to je Hipokratova zakletva da ti ne smeš nikome da kažeš šta ti se dešava sa pacijentom i ako ga boli noga ili glava, a ne daj Bože da ima neke tako psihičke probleme. I po meni, zato sam to pomenuo, te dve osnove, da ti možeš da budeš zaštićen u nekom jebenom društvu, bar sa te dve stvari, da ti niko ne dira privatnost i da niko ne treba da te vređa. Ajde sad ovo ostalo, jebi ga, šta bude, bude. Ali to su neke dve, mislim, stvari na koje čovjek najosjetljiviji i kako bi rekao najintimniji, daj ne diraj mi porodicu, ne diraj mi moje zdravlje, ne diraj mi moju privatnost i nemoj da me vređaš. I sada mi ovdje u ovoj zemlji imamo da te osnovne dve, kako bi ti rekao, vrednosti neke ljudske se gaze. Gaze se da ovaj ludak sada predlaže da mi možemo da vređamo slobodno. Uvatiš, pričaš šta hoćeš, on se za to bori i evo ti da ti kažem ta privatnost, evo pogledaj samo predsjednik nam je tu dika i primjer za sve šta on vadi, za koje ljude, šta je ko radio, gdje je ko bio i tako dalje. Strašno, strašno, strašno. Tako da kažem ti, što se tiče ovog Vučićevića, opet kažem isto kao i što sam ti rekao za ovu temu ćevapa, da je to vrh ledenog brega ta budalaština. I opet ne pada sneg da pokrije breg, pa vidiš ti sada ona Smajlović njega podržava kao, tačno vidiš sada, ili onaj kako se zove Krle, tačno vidiš sada koja ekipa njega podržava, pa ti je jasno i to.
Tako da je meni ovaj događaj sa tvojim prijateljem DJ-em u stvari jedna sprdačina, ništa drugo. Pa dobro, ja se tu s tobom slažem i ne bi ništa to ni dodao ni oduzeo, to je tako, to je još jedna od akcija s kojima se zamazuju neke druge stvari, kao što je bilo hapšenje, evo odmah da odgovorim onima koji će dole da stavljaju kako Dejana i Damjana, znači potpuno ista priča, jednostavno zamazivanje nekih spinovanje, kako da kažem, izmazivanje nečega što se valja iza brega, a ovo je prosto, niko normalno ne može da veruje da će čovjek koji, kao što je DJ Intimus naših predsjednika, da će on se kao da sedi tamo, da će da ga muče, da ne znam šta, da će da ide tamo, ono, da polno opšte sa njim i tako dalje, mada bi većina ljudi koliko sluša komentare to voljeli, ali objektivno nema ništa od toga, čak i predsjednik se ponudi da mu plati tih 200.000 i ja lično verujem da će tako neko se završi, on će krenuti u štrajk glađu i ovaj će posle 7 dana da mu da amnestiju, jer imam kao predsjednik to može da uradi, amnestirat će ga i on će da izađe tu kao neka vrsta moralnog pobednika, a normalno opet su neki žuti krivi za sve, što je vrlo zanimljivo kako se zove da se ti žuti, taj žuti ološ je kriv za sve, a žuti ološ je stvari perjanice današnje vlasti, znači od ne znam Vesića malog. Na treća tema po meni danas, to je napad na Miloša Bikovića. Ne znam da gledaš, ja gledam Južni vetar, meni se sviđa to što radi Biković i kao što mi se sviđalo ono što je radio Bilogrlić i volim taj, kako da kažem, tu vrstu naracije i lepo su radili, mislim, tehnički ovo odlično urađena serija i odlično vode priču i baš mi se dopada kako to ljudi radi i rade stvarno dobro i treba ih podržati u tome. I to je, kako da kažem, to je prvi uveo Bijela sa Montevideom, a kasnije sa onim Senkama na Balkanom, tako mi se zove, gde se neke istorijske događaje i dodaju se neke fikcije, to se lepo se to za, kako da kažem, onako kroz priču uvede. Nešto slično radi Stojković u svojim knjigama, koje su fenomenalne, preporučujem ga, evo, ovako javno. Znači, to nešto, to je princip koji se radi Južno vetro, znači imamo neke istorijske, odnosno aktualne aktualnosti kao što je ta mafija, ne znam, silovanje droge, država koja stoji iza toga itd. državni kriminal, to ono što se spominje ti na početku priče, i onda se dodaju, silove se sa nekim detaljima koji su potrebni za priču, da bi ta priča bila zanimljiva, ali tako. Ipak je to fikcija, nije, kako da kažem, nije dokumentarna emisija. Imamo onaj akciju gde je Ćuta pokrenuo sad napad na zbog, to je sada već, mislim da je to pretprošla epizoda, gde su William Baldwin i Eric Roberts otprilike spomenuli, kaže, ok, rešit ćemo taj problem tako što ćemo da podbunimo neke ekologe, oni će da se bune, mi nosimo kintu i onda ćemo da skinemo ruske. Eto, šta je meni tu zanimljivo? Meni je zanimljivo, ti se sjećaš, mi smo kad je bilo to aktualno tako, tome pričali, i tamo je bio general, odnosno marešalo Breskica, sjećaš se, koji je zaista došao od tih dana kada su bili ti ekološki protesti, koji je zaista bio, kako da kažem, odlučujući faktor u tome da predsjednik izađe i kaže da, kao neka, kao nova, studenti su u pravu, i da jednostavno se povuče taj, kako da kažemo, ta priča o Rio Tintu, mada ona nije povučena, je samo zabašurena i vodi se po nekim drugim, druga firma je sada preuzela, nije više ta nego neka druga, ali u suštini sve se radi, ništa se ne staje, sve se to ide pun gas. I ono što je zanimljivo, znači ti i ja smo radili priču o tome, da je to zaista, postoji strani uticaj i to nije ništa sporno, zna se čak i da taj Ćuta koji samoproklovan je ekolog, zaista jeste plaćen određenih, postoje neke indicije da on zaista plaćen od nekih struktura sa zapada, jer znamo da je jako štetno nekim slučajima delovao, da je obstruirao, pogotovo dole Majdanpek i Bor, znači lično je obstruirao borbu tog naroda dole, i prema onome što vidimo kako ti si analitičar po tom pitanju mnogo bolje, jer si verziraniji od mene, po onome kako se on ponaša, ti tačno vidiš da je to jednostavno jedna scena
pa onda one veliki takozvani ekološki protesti za koga su stali Amerikanci i tako dalje, jedna grozna, grozna energija, da še pre dve godine, 11. aprila, ovaj, čisto veštičarenje i isticanje nekih stanitičkih simbola i tako dalje, i tako dalje, onda ne širimo priču, jer smo već obrađivali to na kanalu. Meni je to zanimljivo, eto sad, kakav je tvoj stav po tom pitanju, znači, sad se napada Biković da je on, ne znam, sluga režima, šta god, iako je taj momak zaista svojim kvalitetom i svojim radom odradio i dospio i napravio tu priču, napraviti tako veliku produkciju će dovesti neke realno hollywoodske zvezde. Ne sad ono najveće, ali ipak nije mala stvar dovesti toliko stranaca, sve to uklopiti ovde, to se nama ne dešava tako često. Znači, kakav je tvoj stav po tom pitanju? Ove, da li treba podržati Ćutu i privati Bikovića ili treba reći, alo ljudi bre, ne talasite? Ne, Ćuta je, mene tu iznenađuje, znaš šta, da je Ćuta promašio temu, a promašio cilj. Metu, da kažem, metu. Zato, ali to je on svesno uradio, jer pazi, on je odlučio da zbog te, ja sada, ajde da budem jednom na neki način protiv te, da jednom da te podržim, kao i obično. Jer vidiš, ti kad gledaš Vučićevu propagandu, vrlo je zanimljivo da se njemu dešavalo da te svoje političke poruke, šta je on i kako je on, ubacuje, na primjer, u Zadrugu. Imaš sada onu emisiju Zadruge i on u Zadrugu, sada u sred Zadruge ubaci sebe 5 minuta. Onda ubacuje sebe u poluvremenu utakmica. Znači, on je tu spreman i shvata gde je najgledanije, gde se nešto najviše gleda, to je mesto gde on treba da ubaci sebe ili nešto tako. I sad po meni, on je isto iskoristio priliku da u ovom projektu Južni vetar, koji je jako popularan, da da lovu, ali režiseru i toj ekipi, oni da nameste to, jer to ide njemu u prilog nekako. I ja čak mogu vrlo da verujem da je to namešteno, ta scena, ali preko režisera. Ali preko režisera. Zašto verujem da to nikakve veze sa Bikovićem nema? I to meni liči na to kad je pokojni Stevo Žigon jednom u intervju rekao da on imao velike neprijatnosti, da su ljudi teli čak i da ga biju i vikali na njegovog na ulici i vikali Krigeru, zločincu, zato što je on izuzetno kao glumac, je tako uspešno odigrao tu ulogu negativca. Stevo je bio majstorski glumac, apsolutno. Pa to kažem, veliki je glumac bio i majstorski je izneo tu ulogu Krigera. I sada, ali vidiš, naš narod sad poistovećuje tog čoveka sa glumom ili sa ulogom koji je imao. I ovde sada isto i Biković u svojoj karijeri možda pravi eto i uloge kriminalaca ili negdje znam drugih tipova, ali ili šta kaže on u tome, to nema veze sa njem, s njim kao likom, on je profesionalac koji je odigrao i rekao tekst koji potreba, to je njegov posao. To je njegov posao. Ti imaš, meni je tu, na primjer, karakteristična ta stvar da se kaže kako je Njegoš rekao, pučina ili narod je stoka jedna grdna, tako, u Gorskom vijencu, pa onaj kaže, kako reče Njegoš, pučina je stoka jedna grdna, neke duše kad mu rebra puču, a u stvari to je junak i to Turčin, pazi, u Gorskom vijencu, koji je tamo neki paša i koga hoće, buni se lokalni narod protiv njega, pa on kaže, Turčin kaže, pučina je stoka jedna grdna, a ne Njegoš. Ali sad se to gleda na pogrešan način. A što se tiče Bigovića, ja da ti kažem da ja sam jedan od ovih koji nije gledao ni jedan njegov film osim onog, ne znam kako se zvao, Granica ili samo jedan film, ne gledam te filmove, ali sam imao priliku da ga gledam u Beogradskom dramskom pozorištu gde je bio glavni junak i sad je, ako neko, evo da reklamiram za džabe, tu ga je ovaj predstav, tako je, sad je krenuo. Da, da, to je ova predstava Bal od Brehta. I to je, pravko ti kažem, ja čak iznad mojih intelektualnih sposobnosti, jer je to filozofski, kako bi ti rekao, predstava, malo teže i za razumevanje, i on je taj koji je skoro sve vreme na bini,
i koji vuče tu ulogu i po meni je glumac, znaš šta je glumac? Glumac je onaj koji je na daskama, a ne onaj koji je u nekom holivudskom filmu gdje mu 100 puta ponavljaju scenu i stavljaju neke efekte. Glumac je onaj koji je na daskama i koji je glavni i koji zdrži 2 sata tamo pred onolikom publikom, a naročito on koji stvarno tamo je imao koliko sam ja pametan, da je to vjerovatno jedna od najizazovnijih i najtežih uloga koja može da se zanesli, taj glavni junak Brehtov u Balu, i on je to majstorski na oduševljenje one pune sale koje su ga 3 puta zvali da se vraća izneo. Znači, neupitno je da je on, pored toga što je, pazi, ovako uspješan glumac u ovim komercijalnim filmovima i ruskim i našim, ali on glumac stvarno, onaj pozorišni pravi, najveći koji postoji. I zato, jedan od najvećih, izvini, i zato mislim da je ovdje Ćuta apsolutno promašio metu. Apsolutno je promašio metu totalno napadom na njega. Sad, da li ta scena je naneštena da bi se litijum popularizovao među narodnim masama, da je to u redu, možda i jest. Ali ja sam siguran, evo ja sam ubeđen da sa tim Bigović kao gluma, kao čovjek, razumeš, kao ličnost, apsolutno ništa ne. Apsolutno ništa ne. I zato je tu Ćuta promašio. Promašio je debelo. Ali, promašio je ti, moram da odbranim seriju, evo, pošto ja gledam, moram da odbranim, nije vidi. Ne ide tu vlasti u, kako da kažemo, prilogu. Dobro, ja ne gledam, ti su verodavni. Izvađeno je, znaš, iz konteksta, ne slažem se s tobom da je to Vučić ili bilo ko plati, opet kaže, nemoj da zaboraviš, a ti si već zaboravio da su mi prošle godine radili kada je bila ta priča i pretprošle, znači da se mi zaista bavimo ekologijom već jedan duži niz godina i da je to jedna od glavnih tema kojima se mi zapravo bavimo na ovom kanalu. I da je zaista tako bilo. Da je zaista taj Marešalo došao, da je Breskica kad je došao, da je sve to leglo, da su oni zaista smirili i izgledili situaciju, da oni zaista poslije toga ulaze u parlament, da zaista jeste to nemački lobby koji stoji iza njih, mada se ovdje priča Amerikancima, jer ovdje se upravo i govori o tome da Amerikanci pokušavaju da obstruiraju taj južni tok i tako dalje ovdje kroz Srbiju i da sad oni tu prave kombinacije, što sve to u suštini, sve te igranke mi obrađujemo u ovim našim pričama. I meni je samo simpatično što jednostavno sad se prave ludi, znaš, to je ono što kod nas je uvijek ti spinove, pričali smo malo pre DJ-a, znači opet jedan spin, opet jedna priča, znaš, opet kako da kažemo, neko uzima i pokušava da napravi sebi neku korist, kako da kažem, to što si ti rekao, došao si da prijaviš Pobikoviću, mislim, dečko, vidi, slažem se s tobom potpuno, on je jedan od najboljih glumaca mlade generacije, stvarno predvodnik, lider, i pravi odlične projekte i dečko uopšte nije, tako da kažem, ono, ni obražen, ni, znaš, kao neke zvezde, kako se zove danas, pogotovo ovdje kvazi zvezde i kvazi dive, samo proklamovane dive, tako da meni je to bez zvezde potpuno priča i pravda za Bikovića i Miloše, u svakom slučaju imaš podršku i radi to što radiš, radiš odlično i zaista je on jedan od pravih predstavnika Srbije, uz, ne znam, ono, Jokera. Pa dobro, ajde, ja samo da probam da odbranim Ćutu. Ja bih samo odbranio njega ako mogu... Dozvoliti, pazi, tog lika da braneš ovdje neće moći. Znači, to je dvije... Ne, ali ipak dozvoli mi 2 rečenice. Kaži, on je po mene, kad ti izvlačiš, što bi ovi rekli sada popularni izraz, izvlačiš nekog iz konteksta. U stvari, odakle ja i ti Ćutu znamo? Mi ga znamo preko ovih televizija i preko... Ja Ćutu znam, izvini, molim te, ja Ćutu znam ipak kako se zove radeće emisije, imamo ove informacije, dosta informacija. Dobro, ti imaš te druge informacije, ali po meni... Znam da je on, recimo, u konstelaciji sa kako se kaže, DPZ-om, radili su neke priče rađene, pogrešne i tako dalje, mislim, ali dobro, to sad neću pričam ružno o čovjeku koji ne može da mi odgovori. Dobro, ali ja bih rekao nešto dobro o čoveku koji ne može da odgovori, a to je, ruku na srce, priznaj to, ako ti izvučaš neke njegove nastupe, na primjer izvučaš mu 5-6 minuta iz nekog nastupa, iz nekog govora, on je imao tu neke stvari koje je rekao dobro, ako mu se izvuče iz konteksta.
ali ovo... Pa, preko ovo... dobro, pazi, Hitler je sigurno rekao gomilu pametnih rečenica. E, dobro, ali kako, ovo kako? Ja bih samo rekao da je ovde, kao, pazi, nijedan političar, a i tu je Ćuta, ovaj, pa nijedan čovjek, breko, ne može ni Dončić da ima procenat Ćuta 100%. I ovo je omano, to mora se priznati. On je u svojoj političkoj dosadašnjoj karijeri, ako bi mu se računalo najveći promašaj koji do sada imao, na primjer da mu neka gleda sa strane, po meni bi Ćuti najveći promašaj koji do sada imao, do sada je ovaj napad na Biković. Ja mislim da je tu... Ja ne znam zašto, ti u stvari znam zašto voliš te dođe da mi oponiraš, da bi ovaj... namjerno mi glumiš tu zastupnika drugog Srbijanaca, ajde se mi nalažemo, Ćuta ti je Šešelj 3.0, znači kao što je Šešelj postavljen od, ovaj, već smo njega elaborirali, ne bi ovaj, se vraćao na to, znači neko ko je plivao na tom srpskom nacionalizmu, tako ti je sada, jer ja sam davnih dana predvideo, kako se zove, da će ekologija biti novo nacionalno pitanje, to je bilo 1/1 jasno, i ovaj, on ti je sada je neko ko pliva na toj nacionalnoj ekološkoj priči, razumeš, naravno da je bahat, mislim, opet ti kažem, postavi napravi paralelu, on ti je Šešelj 21. veka, razumeš, odnosno treće decenije 21. veka, ništa to nije, razumeš, to ti je ono upadanje, to ti je onaj, vidiš kako je mu retorika, vidiš ono, ti tačno vidiš da je čovjek je obučen i spremljen, razumeš, za priču, razumeš, vidiš kako je to ponašanje. Znači, ja nemam ništa protiv toga, da se razumemo. To što ti radiš svaka čast, eto, poštujem, svaku radi što smatra da treba za pare ili za ne znam moć, nebitno, ne ulazim u to. Ali jednostavno, štetne su neke stvari, znaš. Nemoj da krijemo, eto, to je ta priča, upravo ta priča. Pričali smo, ja sam stalno to isticao, zašto se stalno priča o Rio Tintu, zašto se stalno priča o Jadru, kad tebi istočna Srbija umire i istočna Srbija se prodaje i ti ništa ne spominješ. Razumeš, posle čuvanja reke Stare Planine, sve tu redu, odlično urađeno. Pazi, Mlava je umrla. Mlava je mrtva. Ja nisam vidio da je bila neka spektakularno velika akcija vezana za to. A ta Mlava, taj kraj, znači, ovaj, to ti je deo povrća koji ti dolazi u Beograd. Isto naravno kao što na Struji, kao što i iz zapadne Srbije, znači iz Jadra, ovo isto tako dolazi u Beograd. Ali hoću ti kažem, ta priča o tome, a zanemarujući neke druge stvari, onda kako se ovaj Šodroš brani, kako se brani ovaj, situacija gore kod Požege, znači ti tačno vidiš u odnosu na da to nije pravi ekološki aktivizam. Pazi, ja znam iz prve ruke da su oni lažirali neke nalaze koji su bili poslati, gde su ljudi računali, verovali u Ćutu i tu organizaciju da će oni da ih zaštite, da će oni da im pomognu u tim ekološkim protestima, oni su lažirali, ljudi su dali nekoliko uzoraka, na različita, normalni su tupsoni, Ćutini podaci su bili, razumeš, potpuno drugačiji i potpuno blaži nego oni podaci koji su neke nezavisne ustanove ovo im poslale. I namerno obstruirao priču. Namjerno sam studirala ta priča. Znači vidi, opet ti kažem, to je, ekologija je veliki problem u Srbiji danas. I ti pustiš takvog jednog lika, pa seti se, bio si sa mnom 11. aprila, koje to beše, 2021. godine. Znači, bio si tamo bre, ona grozna energija, razumeš, ona petokraka, one vile tamo, Marina Abramović im radi scenografiju i ostalo, nemoj bre da se zezamo bre, razumeš ono kako se zove, koga vi lažete bre. Ja ti lepo kažem, 663.0, to ti danas Ćute. Jedan glasni, razumeš, ono, kreštavac koji će se pojaviti tamo, koji će da viče, razumeš, ekologija, razumeš, ono, evropska priča, pričamo o nekoj pristojnoj Srbiji, znači, to je drugo lice drugosrbijanštine. E, ta drugosrbijanština je relativna. Da li je 90. godina to bila Šešeljeva, da li je, ne znam, sada Ćutina ili pre toga, ne znam, Vučićeva, mislim, vidi, to je sve ista kuhinja. Da se ne lažemo. I on opet ti kaže, nemoj da zaboraviš priču o maršalu Breskvici koji je došao ovde, jer to je sve lobi vezano za izgradnju nuklearnih elektrana u Srbiji. I to je poenta cele priče. To će sledeći dan se servira. Pazi, mi se borimo protiv litijuma. Ok, i ne treba to da se radi. Mi se borimo, pazi, Ćuta
Ćuta uopšte ne napada agresivno Kineze. Kinezi stoje sad iza svega toga. Izvini, on se ne bavi s time, on se s time ne bavi, razumeš ovo i kako se zove agresivno, ne bavi se time na pravi način. Ova priča na Savskom nasipu, slažemo se da ne treba to se radi. Opet ti kažem, vidim, gledam kako se brani, šta rade u Novom Sadu. Gledam šta su radili u Požegi. Znači, gledam kako se zove da ti ljudi jednostavno hoće da ta oštrica, da se opet kao 11, znači da se samo, da se ta energija istroši, istupi, da bi narod postao inertan. Jer ja moram da se vratim opet na ćevape. Jer neko je ono kružilo internetom, ono, kaže, kad bi pustili babe i dede, i rekli im da je pojeftinjenje u Prištini, razume, da odu dole, osvojili bi Kosovo za 3 dana. Pa to jeste problem. To jeste problem. Što se mi sada bavimo, mi se sada bavimo nekim efemernim temama, razumeš, a zaboravili smo onu temu iznad svih tema. Što se danas više niko ne izbuđuje oko tog Kosova i Metohije. Što je to danas, razumeš, bačeno potpuno stranu. Mi se bavimo glupostima, da li je, ne znam, da li su ovi tuku zato što su gladni ili zato što ovo, znaš, šta radi DJ, šta radi ovaj, šta radi onaj, koga briga? Koga briga? E, to je problem. Znači, on na taj način, tim načinom borbe, tim načinom gluposti, ne znam, zamajavanjem ljudi, mi ćemo postati potpuno tolerantni na te ekološke probleme, kao što je danas narod postao tolerantan upravo na pitanje Kosova i Metohije. Gde su hiljade i desetine i stotine hiljada Srba koji se kunuju, koji će u kafanama da pevaju, ne znam, ono, raznorazne takozvane junačke pesme, ono što bi rekao Major Krusel iz onog divnog filma Marš na Drinu, kao ura ura kafanija, kad treba da se ide, onda frka. Gde su svi ti ljudi da ustanu i kažu, alo bre, izdinjiče, jedan, šta si bre radio tamo po tom Ohridu, šta radiš bre, razumeš, ono, dao si im bre sve, koga ti lažeš bre, kakve kineske table zamajavaš, razumeš, ono, kakva bol u ruci. Valio si se bre na dole po tepihu 2013. godine i tako dalje. Gde je taj narod? Gde su svi ti ljudi? To je poenta priča. E, isto tako, kao što je onda izašlo par desetina hiljada ljudi poneseno tom da zaštitimo prirodu, ti toga više nemaš. Tebi se onaj most koji se šatro brani u Novom Sadu prođe sa sremske strane, ja sam prođeo, tamo se zida i dalje. Znači, Kinezima niko nije javio da neće, kako se zove, da ta gradnja stane, ja vidim da oni ljudi radi i dalje. Isto ti je tako kako se zove Jadar Loznica, isto ti je tako Južna Srbija, isto ti je tako Istočna Srbija, to su stravične stvari. To je problem. Zato neću da branim takve likove. Zato mi postojimo da upravo budemo glas nešto drugačijih u odnosu na onaj mainstream gde su oni svi neki heroji, gde su oni svi, ne znam, otkrivaju na neke rupe na staksi i oni su baje, bore se protiv Vučića. Kakav je Vučić? Kakav Vučić, čovječ? Ovde je, bre, mnogo veća izdaja, mnogo šira. To je problem. Ja zato ne slažem se s tom, jednostavno ne, i ti vrlo dobro znaš kako se zove, ko je taj lik i ko su mnogi drugi likovi, ali ajde, prihvatam zarad, eto, neka bude žara rasprave da si ga branio, ali zaista mislim to je glupa priča. Ti si objavio na Inatu ono što smo mi negde pokušavali da pričamo zadnjih već godine nešto dana, kako si rekao ono, UDBA organizuje krsni hod, kakav je naslov ono? UDBAški krsni hod. Tako je. Sad odjednom, znači trebalo je godinu dana da prođe, da sad odjednom ljudi koji su organizovali to shvate, Bože moj, da su oni izmanipulisani od strane države. Možeš misliti. E, smo mi to govorili pre godinu dana? Jesmo. Ne zato što sam pametni, nego zato što, brate, vidi se, niko više nije blesao, razumeš, internet postoji, televizija postoji, tu smo, znači, Beograd je mali, Srbija je generalno mala, sve se zna. Je li tako? Znaš onu priču, 5 ljudi doćeš do američkog predsjednika, ovde ti je 5 ljudi, 3 čoveka doćeš do Vučića, do ovog, do onog, i nikakav problem. I kako sad odjednom, razumeš, organizatori odjednom počinju shvatiti da su oni zapravo radili za državu i da su oni izmanipulisani od strane ovog i ono. I opet će da nam nameću neke kvazi heroje, neke kvazi likove, kako to odjednom da su oni plaćeni rusofili koji su bre, teli oči da mi izvede onog trenutka kad sam rekao, Rusi bre, loše ljudi rade bre, oni će da isto prođu kao i mi, dobit će rat, ali će da ga izgube medicin. Pa su me napadali ono, i šta sad? Sad jedan svi ti plaćeni rusofili posle došli kako se zove najveći kritičari Rusije. Šta sad im Rusije više nije dobro? Kako bre to, majko?
Kako to razumeš da mi za sve i svašta razumeš, ono, palimo se ko lampice, ne znam, ono, to odjednom, sad će ovi da zgaze ovog, sad će ovi da dođu, sad će ovo, sad će ono, sad će vanzemaljci. Eto nove teme, sad nam serviraju dolazak vanzemaljica, to će sad biti sledeća tema. Ja sam još prošle 4 godine u jednom poznatom stranom časopisu, ovaj, dnevnom listu čitao izveštaje njihovih ovaj, službi da oni otvoreno su pričali o tome da oni komuniciraju sa vanzemaljcima. I sad gledamo priču o tome da jednostavno sve više se potencira, to će biti sledeća priča. I ne možda da ne bude, ne trebamo se čudimo za 2-3 godine, ako ovaj ostaje na vlasti, on će da priča o tome kako se sastao negde na Alfa Centauru ili nešto, razumno se, to će da bude tako. I to sve tako ide zato što prosto dopuštamo, puštamo jednostavno po inerciji ono što si ti rekao kako, pa eto, zato što onaj kaže ćuti može gore, ćuti mora da se živi, ćuti ovo, ćuti ono, pa dobro. Što je rekao Andrić, boj se ovna, boj se govna, kad ćeš živjeti na kraju. Moram da priznam, ovaj, da me priznajem pred radijom, da si ovaj, imao ovaj, nadahnutu i odličnu analizu, kako bi rekao ja, stanja u ekološkom pokretu u Srbiji. Znači, mislim da si ovaj, to lepo objasnio i meni je sad jasnije, da ti iskreno kažem, jer ja stvarno, nije da se pravim lud, ja mnoge ovde stvari ne pratim i nisam znao, ti baš to prateš. I evo, na primjer, ja nisam znao, pa sam saznao iz ovog tvoje priče, ja nisam znao da je Mlava mrtva, na primjer. A to je po meni izuzetna vest, jer je meni nekad neki čovjek pričao o tom Petrovcu na Mlavi, da je to divan grad na najlepšoj reci u Srbiji, tako mi čovjek pričao. A sad mi ti kažeš da Mlava ovaj, je ovaj, zagađena apsolutno i da je umrla kao reka, ja to nisam znao. A pošto ja to nisam znao, onda ti to lepo pokazuje koliko u stvari u ovoj zemlji ovaj, ima ljudi koji to ne zna. Ako ja ne znam, koji sam toliko pratim situaciju i gledam te internete, onda možeš da zamisliš koliko to ne znaju ovi ljudi koji pratite samo Pink i Happy, i onda shvatiš da to zna Ćuta i da znaju ovi ekolozi, a neće to da kažu, a napašće ovog Bikovića zbog dve ovaj rečenice u filmu, znači to je zajebavanje totalno.